Narednih nekoliko dana očekuje nas promenljivo vreme, a postojaće uslovi i za slabe padavine. Sutra će biti uglavnom sunčano vreme, a uveče će doći do naoblačenja. Maksimalne temperature kretaće se između 10 stepeni na severu i 13 stepeni na jugu i zapadu zemlje. U nedelju će biti oblačno vreme u celoj zemlji, a na zapadu Srbije postojaće uslovi za povremenu slabu kišu. Maksimalne temperature biće između 7 i 10 stepeni Celzijusa. Slično vreme zadržat će se i u ponedeljak. U utorak će doći do delimičnog razvedravanja, a maksimalne temperature će se kretati oko 10 stepeni Celzijusa. U Srbiji će dakle danas posle hladnog jutra sa slabim do umerenim mrazom i maglom po kotlinama dan biti sunčan. Severozapadni vetar će danas biti slab do umeren, a jutarnja temperatura biće od minus 8 do minus 1, najviša dnevno od 4 do 9 stepeni Celzijusa. U nedelju se očekuje pretežno oblačno i vetrovito vreme, mestimično sa kišom, a u planinama sa snegom, dok će u Košarskom području jugoistočni vetar biti umeren do jak. U ponedeljak će vreme uglavnom biti suvo uz delimično razvedravanje i slabljenje vetra. Što se narednih dana tiče, vreme će biti umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, u planinama sa snegom. U sredu i četvrtak, kada se ponegde očekuju obilnije padavine, susnežica i sneg su mogući i u nižim predelima. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na hronične bolesnike, ali se osobama sa kardiovaskularnim tegobama savetuje izvesna opreznost. Moguće su nesanica i glavobolja kao meteoropatske reakcije.